Dečija nedelja je nedelja koja je posvećena deci. Ona se uvek održava prve nedelje oktobra. Ove godine ona je od 1. do 8. oktobra. U dečijoj nedelji puno se priča o pravima, ali i obavezama dece. Dečija nedelja se slavi u celom svetu, u školama i vrtićima. U mojoj školi mi obeležavamo dečiju nedelju na svoj maštovit, kreativan način. Ove godine, kao i svake, mi ćemo slaviti dečiju nedelju u sredu. Sva deca će pozvati u školu svoje roditelje, bake, deke, braću, sestre, komšije, prijatelje i svi će kad svi dođu videće kako je naša škola lepa, uređena, čista, kako mi vodimo računa o njoj. Biće puno kreativnih stvari. Slikat će se, crtat će se, pravit će se igračke kao u staro vreme, od slame, drveta, kamenja, kamena, drveća, svile, vune. Deca će praviti slavski kolač, pogaču i održat će se predstava. Čitat će se pesme koje su napisane povodom dečije nedelje. Hajde, dođite i vi. Vidjet ćete kako je naša škola najbolja škola na svetu. Drug drugu, Dragan Lukić. Ko ima druga, ima sve. I prijatelja, i pomoć u svakoj prilici. I adresu za pisma, i gitaru za pesmu, i još 10 prstiju kada je malo svojih 10. I uvo za tajnu, i uvo za želju, i još jedne oči, i još jednu pamet. Drugarstvo nije ptica, ptica odleti. Drugarstvo nije beli zec, zec je plašljiv. Drugarstvo nije pahuljica, pahuljica je lepa, ali se istopi. Drugarstvo nije zlato, zlato se kupuje. Drugarstvo nije šaputanje, šaputanje se pretvara u jedinicu. Drugarstvo je kao hrabrost vojnička, kao časna reč, kao stalno sećanje na druga. Tražite se, drugovi, širom domovine. Tražite se pokraj svakog puta, puteljka, ispod svakog brda, planine, pokraj svake reke, rečice, usred svakog polja, livade.